Vagyok, ezt üdvözlöm, ez új videómat. Danas, imam jedan pet tag, točnije, sam mora šleper baš prolazit. Uglavnom, ja sam za rođendan dobila jednog hrčka. I ovdje je hrčak u mojim rukama. I sad ćete ga vidjeti, samo sekund. Zove se Hamtaro. Vidite ga. Ćao ekipa. I presladak je. I ovako je ono sivi, samo da vam okrenem ga, bože moj, na hrane ovdje i sve njegovo. Vidite, ovo se je on. I on tako izgleda. Ajme, bože moj, pa i piskat ćeš mi iz ruku. Pacove! Ali je presladak. Čekajte. Wow. Ti si ko proizvod. Imam ga od 8.6.2021. Meni je rođendan tek 5.7. Ja sam dobila njega nekih već koliko, skoro 2 tjedna u mene. Tako da, eto. Došao je, ne znam koliko dođe, ja mislim oko 50 kuna. I sad ću vam pokazati šta bi trebali imati od opreme za njega. Ajme, Hamtaro. Hamtaro, vidi ga. Zove se Hamtaro, ako niste znali. I vidite ga. Ja sam mali paco, evo vidite, ovo mi je tijelo ovakve boje. Hamtaro, evo vidiš. I uglavnom, hrčici imaju ospreda, znači ove prve dvije šapice, imaju 4 prsta. Ozada imaju 5 prstiju i eto, sad ću vam tuše tuckat. Evo vidite. I možete na mom storiju pamela.nisa najčešće naći njegove slike, evo ti ovdje. Evo on ovdje jede, doslovno jede drobi. I sad ću vam pokazati sve što bi trebalo, da to je tvoja kuća Hamtaro. Znači, prvo bi trebali imati kavez. Ajde Hamtaro, ajde. Znači kavez, ja kavez svoj nisam kupila nego pitala tete. Ovdje piše Hamtaro i kad sam ga dobila 8.6.2021. godine. Znači, kavez u kojem, jel te, on bi treba imati u kavezu, dole na dnu stavljate, di on odsa? Vamo. Dole na dnu stavljate piljevinu. Znači, na dno samo stavljate piljevinu. I tu mu ne treba mu ni kućica, nego jednostavno tako. Evo sad glođe ovdje. A morate vidjeti kako glođe na mom Instagramu pamela.nisa i onda ću vam izbaciti kako on glođe preslatko u mojnoni naglascima. Pa ima Hamtaro. Ne grišćem slušalce. Meni je od uvijek bila želja da imam hrčka, tako da dođi vamo. Dođi. Dođi. Pa djeci, maj. Smradi vam. Uglavnom, i unutra kad stavite piljevnu trebali bi imati i postu za hranu. Gori se otvara ovdje. Znači posudu sa hranom. Koja izgleda ovako. Izgleda ovako i unutra trenutačno ima hrane. I eto ga, to je ta posuda sa hranom. Zatim bi trebali imati jednu bocu za vodu. Koja izgleda ovako. Koja je, jel te, puna voda. I jel te, to je ta boca. I ovo mu je, jel te, poslastica koju on mora imati. Mislim, mi smo to kupili u Millera. Ovako to izgleda. Znači, ta poslastica. Sad ću vam pokazati točno koju hranu uzima. Ovo je ta hrana koja ima 400 grama. On bi treba jest 10 grama dnevno. Tako da, ovako se ta zove hrana. Crispy, musli, hamster i... tako nešto. Jako je lipo. Vidi ga. Da, to je tvoja kuća, Hamtaro. Ovo što je ja, Hamtaro? Javi se. A ovo vam je ta, ovo što visi. I je to, evo vidite. Ovo je to što visi, ovo. Ta. Imaju dvije unutra, tako da... to je za njega. Vidite kako se vere. Hvala Bogu da se i ti vereš jedan put za video. I ovako padne. Noćna je on životinja i onaj će se vere po noći. Ovo je ta piljevina koja, jel te, izgleda ovako. Ništa posebno.
Mislim, jako je i triba, ovako izgleda ako da je, ima malo, zapravo ima dosta. Gdje si? Hamtaro. Hamtaro. Hamtaro je dobio ime po jednom crtiću kojem bija hrčak. I zva se Hamtaro. Mislim, ne liči na njega, ali je bija hrčak. U tom crtiću ja sam bila zaljubljena u hrčke. Mislim, dan danas sam zaljubljena u hrčke, ne znam zašto. I eto, i potom je on dobio ime Hamtaro. Tako da, eto, ja sam dobila za rođendan hrčka, pašćeš, pašćeš Hamtaro. I tako je preslatko i možete vidjeti mojim naglascima na Instagramu kako izgleda Hamtaro kad jede, Hamtaro kad spava, Hamtaro u bilo kojem smislu. Tako da, ođite pogledat i imate, ono, piše Hamtaro i ne možete paliti da hoćete. Tamo možete vidjeti moje crteže koje sam radila. Hamtaro! Možete vidjeti moje crteže koje sam radila. Tako da, možete tamo vidjeti sve. I eto ga, otprilike to to, zato Hamtaro dođi vam. Iša je tamo da ja držim par. Bravo, čekajte. Dođi, vidi ga. Bože, Hamtaro, pa ti stvarno lud. Dođi. Jao. Pa dođi. Evo ga. Evo ga. Ko loptica izgleda neka. Vidi ga, javi se u kameru. Bože. Brr, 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 brr. Ćao, ja sam mali miš. Uglavnom, noćna životinja i šta još nisam rekla? Aha, on za kotura njega pustim ovako po stolu. Ili je u mojim rukama. Ima loptu. Ovu zelenu, pazi, majmune. Ima loptu koja se otvori ovako, znači ovo se otvori i on se ovdje stavi. Hajde. Stavi i zatvori se ovako. I on to kotura. Ja njega stavim na uru vremena da kotura ovo i kada padne noć. Mislim, oko 11 sati do ponoći on kotura ovo. Posobi mi, tako da... Mislim, njemu je drago i meni. Sad ćete demonstrirati vam kako... Ajde. Ode, vidite. Tako on to kotura. Mislim, sad on lin za i živi, tako ili za i šta. Tako da, eto i on tu spava, ja nemam kućicu, ono, mislim, koji hrčici imaju. Mislim, realno mi ne treba, ali je ovako, mislim, on tako se trpa piljevinom, pa ovaj, nije mi ne bitna ta kućica. Mislim, ko vam kaže da je bitna, lažu vas, samo pare oče, mami, mami pare. Tako da, eto ima tu loptu, ne znam koliko je lopta došla, nemam pojma za ništa. Ovo znam da je došlo oko 6 kuna, ove dvije za njega i eto. I mislim, jako je čista životinja, uredna i nije problematična, dođu vam. Nije problematična i mislim, ok, za brinice, za dite, možete se brinuti o njemu, tako da. Tako da je to to, ja sam taj. Jel ga, to je bilo to od ovog videa, ako vam se vidio da se obvezno ga lajkujte, preplatite se dole moj kanal. A mi se vidimo u nekom narednom videu, sve ljubi da, muah, čao!